Pa i nije lakše. Na svako takmičenje ideš sa nekom dozom nervoze, nekim svojim očekivanjima. Moguće je lakše sa te strane što poznajem sistem rada unutar olimpijskog sela, tog takmičenja, način dolaska i odlaska sa terena. Moguće je da je lakše za takve stvari, ali za samo takmičenje zaista nije. Moguće je zaradi tega bolj lažje, ampak samega tekmovalnega zornega kota pa ne. Nekako vazdušna puška važi za moju glavnu disciplinu. Iako sam u protekle 4 godine napredovala i u malom kalibru, tako da se nadam da ću tu pokazati napredak koji sam napravila u posljednjih nekoliko godina. Pokazat pa prikazat to česar sam, kakšen premik sam naredila na tej zadnjih leti. Streljaštvo je individualan sport. Kao strelac sam potpuno drugačija od Raimonda. Sastavljamo programe i treninge na potpuno različite načine. Možda će biti neobično što nije tu u smislu navike, druženja na takmičenjima. Rekao je da će nas pratiti tako da će biti kao da je prisutan samo na drugačiji način. Je pa rekao da nas bo spremljalo, tako da bo vse kakor, če ne dejansko prisoten, bo pa na kakšen drugačen način z nami. Mi smo bili tamo na svetskom kupu u aprilu. Tada smo se dobro upoznali sa samim strelištem i sa svim uslovima. Istina da tada objekat nije bio u potpunosti završen. Činjenica je da se mali kalibar puca na polju, pa i uslovi zavise od vremena, koji će u avgustu definitivno biti drugačiji nego u aprilu. Mislim da završne pripreme i upoznavanje sa uslovima slede u narednih nekoliko dana kada budemo tamo trenirali. Moguće da tako samo izgleda. Moguće da smo stvarno mirnije karaktera. Činjenica je da pred svako takmičenje se pojavi nervoza i ubrzani puls, kao i kod drugih sportova. Postoje metode umirivanja koje su iste za sve sportove i koje primenjujem. Smireno dišem, kontrolišem rad srca i sigurno trening vizualizacije i neki autogeni treninzi. Zabave svakako ima. Kada je sve gotovo, kada smo završili posao, nema baš recepta kada i kako. Tu ni nekega recepta kaj in kako.